I Arkan je, kad je preskakao pult sa torbom, pucao je u vis, dum u vis iz pištolja, i kad je skočio dole, kad je krenuo prema izlazu, skinuo je Giški masku. Zašto? Da. I onda je imao je, onda, i kad je izašao, ne bi se to tako možda završilo u tom trenutku, ali on je otišao na jednu stranu, Giška je na drugu, nisu se vidjeli, i tu je bilo stvarno veoma zategnuta situacija, tako da su to rešili na familija, rođaci, policija, DB i tako dalje, da se to izgledi. Sa Giškom ne može niko da se bije. Znači, on je takav čovjek. Znači, mnogo hrabar i jak čovjek. I drugo, mnogo puta sam bio u mnogim situacijama gdje pričaju za Arkana, ne znam, ove stvari i one. I ja ih pitam mnogo puta, ja te ljude kažem, izvinite, jel vi znate Arkana? A tako pričate za njega. Ne možete da pričate za čovjeka koga ne poznajete. I on, ja vam kažem, nemojte to da pričate, zato što ja Arkana vrlo dobro poznajem. I Arkan je mnogo, mnogo hrabar čovjek. Mnogo hrabar i opasan čovjek je Arkan bio. Lale Glavonja. On je bio dole u Akvarisu i nešto je maltretirao nekog bombonina i tako dalje, i bombona onako mali dođe i zvekne mu šamarčinu, a ovaj ogroman, i krene laga glavom njega, i on uzme pištolj i upuca ga Vuku Draškoviću, jer ga je viđen gore u Košutnjaku. Ide sa telohraniteljem i šeta Kera skoro svaki dan, i ja mu priđem i pozdravim ga, ja mu kažem, Vuče, sram te bilo za Gišku. A on mi kaže, pa ja sam mu rekao da ne ide, ubiće ga, da mu je spremljena zaseda i tako dalje. A ja kažem, ne Vuče, zbog toga, dok je bio živ. Sram te bilo, posle onoga kad Giška više nije živ. I Joksa je rekao, ne mogu više, i Giška mu je rekao, ne kaže se to tako. I Joksa je rekao, jači si, bolji si, i završena priča. Sada, kada Mitrović, znači vlasnik televizije Pink, kada on daje neke donatore i tako dalje, to zbruji cijela država, razumiješ? A kako je došlo do para? Znači, lično na televiziji ja gledao. Znači, to možda provjerite. Šta je rekla Mira Marković? Nisam mogla da popijem jutarnu kafu od Mitrovića i Karića. Dobrodošli na Kanal Fighter. Naš i vaš gost je čovjek izuzetno burne biografije, životne filmske priče. Naš gost je Risto Mrdak. Zdravo, Risto. Dobar dan, srećan rad i vama i vašim pomoćnicima, a upravo mi je čast i zadovoljstvo što je ova emisija upravo posvećena jednom časnom čoveku, mome bratu, prijatelju, kumu, komandantu Đorđe Božovića Giške. Da, Risto je poznati kao kum Đorđe Božovića Giške. Inače, Risto je sportista, bokser Partizana i Rijeke. Danas je predsjednik i trener profi kampa Čip sa prijateljem i kumom također Ljubišom Ignjatovićem Čupom. Risto, predlažem, a ovako dok smo se pripremili za emisiju, počet ćemo priču baš iz 80. godina. O čemu se radi? 86. godine u Švedskoj ubijen je švedski premijer, tada jedan od najpoznatijih evropskih i svjetskih političara, Olof Palme. Palme koji nije brenovao ni Ruse, ni Amerikance, prozivaju ih za sve, bio moderan evropski političar, ubijen je na sred ulice, u najprometnijoj ulici u Stockholmu, dok je sa ženom izlazio iz bioskopa. Suđenje, istraga o ubistvu Palmea je, nećete verovati, iako se desila 86. zatvorena zvanično tek pre 3 godine. Ubica nikada nije odležao, bilo je stotine osumnjičenih. Navodno, taj ubica je 2000. godine ubijen u nekom gangsterskom obračunu, neki Šveđanin i tako dalje. Međutim, zašto vam ovo pričam? Naš gost, Risto Mrdak, je te 86. bio jedan od prvih osumnjičenih za ubistvo Palmea. Otkud to, Risto? Da krenemo od toga. Pa tako što smo ja i moj drug, neću da pominjem sad ta mnoga imena, veoma poznata ovdje u beogradskom podzemlju i šire, zato što će oni možda da se ljuti. Znači, ti su ljudi sada veliki biznismeni i tako dalje, i bave se nekim drugim poslovima, i možda to njima ne ide u korist da ih ja spominjem, ali oni će se prepoznati, znaju svi oni, mnogo znamo, svi se znamo u Beogradu i šire. Mi smo krenuli za Švedsku tako što sam ja radio
sam u pošti, bio sam vozač i moje radno vreme je bilo od 7 do 9 uveče. Međutim, ja sam završio posao u 8 sati, pre 8, i otišli smo u putnik rent-a-car agenciju Kneza Miloša. I tu sam uzeo auto, Renault 18, sećam se. I ja sam moj dug krenuli malo po Evropi i bili smo i u istočnoj Nemačkoj i odatle smo krenuli za Švedsku. Kada smo došli u Göteborg, jer ja taj imam i familiju, tamo su mi i braća, razumeš, moje velike braća, i ovaj prilike im posveđam, Pajovići, Zoran, i tamo imam snajku, sestra i tako dalje, i njihovu decu pozdravljam ovom prilikom. Došli smo u Göteborg i radili smo šta smo radili i tako dalje. Ja sam mu rekao, nemoj taj dan ništa da radimo i tako dalje. Međutim, moj drug nije teo da pristane, nisam teo da ga pustim samog, da ne ispadne da sam ga ja maltene ostavio na cedilu. Krenuo smo ja i on na taj posao. Međutim, uhapsili su nas i čim smo došli u stanicu, kako sam ja ušao unutra, ja to odmah nisam primetio, ali mi je bilo iznenađujuće da, pošto kod njih ima par vrsta policije, ima oni koji nose koltove, a ima oni sa fotrolama i tako dalje. I ovaj što nosi kolt, skočio je na mene, bacio me dole, terorist, terorist, terorist. Bila je slika, znači fotorobot ubice i ja gledam, liči na mene. Znači, ono, ne baš original, ali bokserski nož, onako, bokserski nož ja gledam i oni terorist, terorist. I onda su me stavili, dodali su prevodioca i meni taj prevodioc kaže, a ja sam sve slago, znači rekao sam da sam došao vozom, da sam sačekao, da me sačekao drug, i ja sam stvarno ušlo, mi smo ušli stvarno dva dana posle ubistva Ulova Palmea. Međutim, meni u pasošu stoji pečat da smo ušli dva dana pre. I sada meni kaže prevodioc, kako to objašnjavaš? Ja im kažem, kako, ne mogu to da objasnim. Ja sam došao na granicu, kroz prozor auto sam dao pasoš, oni su lupili pečat, šta ja nisam ništa gledao. Otišao sam, ušao sam u Švedsku sa mojim drugom i to kad su nas uhapsili, kad mi pokazali, ja tu nemam objašnjenja. I onda mi ona rekla da bolje mi je da priznam da će oni meni da obezbede, ne znam, ovo, ono, koja teroristička organizacija iza mene stoji. I uveli su me u jednu ćeliju, jer sam milion puta hapšen svuda, mislim, najgore CZ, samice i tako dalje, done rupe, to nema nigde na svetu bez ovde. I kad sam ušao, bila je jedna kao onako, kao ovaj sto, i sad ovoliko malo visoko, i naslon za glavu. I to je sve beton, onako mermer. I mene su skinuli, imao sam trenerku, oni su mi skinuli i samo su mi ostavili u majici, dugačka trenerka i u čarapama. Samo tako. Ja sam seo i pošto su me izubijali, približno hapšenje su nam pružali otpor, ja sam odmah pomislio, ja deću ovde na ovaj kamen sada, šta da radim, moram da legnem. Ja sam legao, međutim greju. Znači toplo i tako dalje. Tako da su oni posle dva meseca i normalno vodili su me tu po Švedskoj gde sam došao, ja sam i normalno malo mazao, vazao neke stvari, a slago sam i da sam došao vozom, a našli su mi auto. Znači, i tako dalje. Ali stvarno nema veze s tim. I posle dva meseca kada su Interpol i tako dalje, bili su i kod mene kući, bili su u firmi da provere, ili proverili su taj dan kad sam uzeo auto, imam ugovor iz putnika, da se sve to desilo tako kako se desilo. E onda su lepo jedan dan ujutru, nisu nam ošte najavili, uleteli su u ćeliju i kao transport za Jugoslaviju. Mi smo hteli da se pobunimo zato što je sud presudio da neke stvari koje su bile naše, i para i novac i zlato, da to nešto nam vraćaju, a nešto neće da nam vrate. I sada, pošto nisu bile te stvari koje treba da nam se vrate, mi smo hteli normalno da pružimo otpor. I veruj mi, baš smo spremni i znamo lepo da se potučemo. Međutim, oni su zvali jednog dečka koji zna jezik da nam prevodi. I taj nam je dečko rekao da je bolje, a oni su rekli da je Švedska država časna i poštena, da nikome nije ostala dužna, da ima naše adrese, da znaju ko smo, i oni će nam to poslati na kućnu adresu. A ovaj dečko nam je rekao, ako slučajno pružimo otpor, znači dobit ćemo veći zatvor nego malte ne za ubistvo. Mi smo pristali na to i otišli smo, evo, baš bi volio da ispričam kako je to mali svet, i onda smo došli tamo u neku šumu, kao recimo Zvezdin stadion otprilike. Taj bista, manje od Zvezdinog stadiona. To je beton, a sve okolo neka ogromna šuma i neki mali avion. Ja sam mislio sada da mi idemo za Stockholm ili tako, za neki veliki aerodrom, da nas transportuju tim avionom. Da vas deportuju iz Jugoslaviju? Da, da ja.
Međutim, mi ulazimo unutra, ali to je bilo policije, to ne možete da verujete. Znači, to je bilo, ja ne verujem da je iko tako neko transportovan, hapšen i tako dalje. I ulazimo u avion, ja sedim ovde, preko puta mene državna bezbednost, njih četvorica, ovde sedi moj drug preko puta mene, preko puta njega sedi, njega ću da pomenem, Moračanin, znači on je tamo odgovarao za ubistvo, i to su tradi braća, to mi je i rod čak, i za njega državna bezbednost, i za mene piloti. Ovako. I sad mi krećemo i ja mu kažem, on je odgovarao za ubistvo, odležao i vraćaju ga za Jugoslaviju. I on meni kaže, sad ću ja, kaže, lepo, kaže, da se odmorim, pošto ima decu sa Šveđankom, tako da će se vratiti. I kaže, ja sam Crnogorac, iz Crne Gore. I ja ga pitam, a kako se zoveš? Ja mu kažem, ja sam Crnogorac. A on odmah ni pet ni šest. Kaže meni, da ti nisi možda Risto Mrdak. I ja pogledam moga druga, a ovog... Zna on to, ne želim da ga pominjam sad zbog njega. I ja ga pogledam njega i gledam njega i kažem, jesam, kažem, a kažem, ko si ti? I on mi kaže, vidiš, kaže Risto, to je mogo samo napravi budala kao što si ti. Kaže, kad si imao 5-6 godina, ja sam te, kaže, ovako ljuju naročio. A njegov rođeni, ujak je moj rođeni tetak. A njegova rođena tetka koja živi u Göteborgu je bila udata za mog rođenog ujaka. I mi smo živjeli ovako, te barake, mi smo živjeli ovde, on do nas. I oni su stalno dolazili i to su veoma, veoma časni, hrabri, mnogo, mnogo, mogu da kažem i opasni ljudi. I mnogo ih poštujem ovom prilikom jer poštuju oni mene. Jer ja ne mogu da poštujem nikoga ko ne poštuje mene. Jer ja sam najbolji čovjek na svetu, od mene postoji bolji. Znači ako ja poštujem bilo koga, onda ako ti ne poštuješ mene, znaš koliko mi zanimaš, pa ne znam se na ovom svetu. I vas su prebacili iz Jugoslavije. I dolazimo u Zagreb i tamo nas čeka, ja nisam mogao da verujem, kako slećemo, pošto je to onaj mali avion, pista prazna. Znači, tu je bila hitna pomoć, vatrogasci, policije, to je katastrofa. Ja sam se smejao i dan danas se smejem. Kažem, vidi, ovako nisu doveli ni Ortukoviće. I ništa, i tu su nas držali jedno... par sati da provere da li imamo neka krivična dela u Jugoslaviji, da li smo traženi, imamo poternici i tako dalje. I normalno, ovde nismo imali ništa, nemamo ništa i onda su nas pustili iza Beograda. Da. Ajmo sad, gledaoci čekaju. Kako si ti upoznao Đorđa Božovića Gišku? Pa znate kako, ja... Kako je to, jesi znao pre toga ko je Giška? Ne, da vam kažem što. Ja sam od malih nogu bio na neki način svoj, to svi znaju. I onda imao sam, ja sam najbolji drug na svetu, što svi znaju ovi koji gledaju, to će da ti kažu. Ne postoji bolje od mene. Ja sam imao te moje drugove, međutim, trenirao sam plivanje, stolni tenis, fudbal i boks. I išao sam samo s treninga na trening. I jednog trenutka, kada sam počeo već da imam mečeve, ja sam onda morao da se odlučim na koji ću sport da ostanem. Tako da sam ostao na boksu. Tako da evo moji drugovi iz detinjstva s kojima sam se družio, oni verujem da mnogo toga ne znaju o meni. Zašto? Zato što kad sam ušao u prvi vek ekipu Partizana sa 16 godina, Svetomir Belić i tako dalje, a otišao sam tamo samo zato da bi naučio da se bijem za ulicu, jer sam se svaki dan tukao. E, kada sam došao na boks posle par dana, trener me, čija Kosta Leković, to je najbolji bokserski trener na svetu, on je prvi bokser koji je osvojio za Jugoslaviju srebrenu medalju na Evropskom prvenstvu u Milanu. Udvojio me tamo u kancelariju, to je sad tamo teretana na Partizanovom stadionu, i pitao me, kaže, jeli mali, kaže, si ti došao ovde da boksuješ, da učiš boks i da ti to bude sport i da nikada to ne upotrebiš na ulici ili si došao da bužiš mangup i da se biješ na ulici. I međutim, kako ja kao dete da mu kažem, došao sam da učim za ulicu. I ja mu kažem, ne, došao sam da budem sportista, bokser, i on kaže, ako budeš dolazio redovno i ako me budeš slušao, kad budeš imao 19 godina, niko ti neće izaći na meč. I na treningu, i vrlo brzo sam priključen prvoj ekipi, jer mene prva ekipa, recimo Čupa Ignjatović, moj najbolji prijatelj, kum, ovog puta ga pozdravljam, znači prvi je čuveni lekar, doktor nauka, najbolji lekar na svetu, profesor Janko Miličević, Đorđe Bozović, Gička i Čupa. Njih dvojica sada nisu ovde među nama, Čupa je sad tu, on je moj najveći prijatelj na svetu, moj stariji brat i tako dalje. I ja sam ušao u prvu ekipu i normalno, oni su za mene bili bogovi. I dan danas su za mene bogovi. Znači, Svetomir Belić,
Pera i Dule Mileosnić, Dimić, Aca Popović, Kilibarda Malović, Čupa, Skakava, Đura, Đurić, da sad nekog ne zaboravim. Sokolarac. Da, ne bude, da jeste, Šeki, pa Šeki, bili smo zajedno pre 3 mjeseca kod mene. Šeki i Dimke su bili gosti fajtera. Da, Dimić, da, da, Dimić, da, da, da. Onda Šeki, ovaj, bili smo pre neki dan kod mene kući, baš na rakiji, na rakici kod mene Dedinju, ja i ovaj. I onda u tom, jednu trenutka su na trening došli Ljuba Zemunac i Žorž Stanković, jedno 2 mjeseca. A naš trener Stajan Paljić, on živi na Kanarskom brdu, to je blizu mene. I tako da ja idem s njim kolim. Ti si bio Smiljakovca, da, da, tako da. Dobro. I ja sam sada, ovaj, tu je inače Koča, moj klubski drug i tako dalje, moj veliki prijatelj. I, on stanuje na Kanarskom brdu i to je možda jedno, nema ni kilometar do moje kuće. Ja idem sa njim kolima. Kad smo izašli iz Partizanovog stadiona i krenuli smo desno tamo prema autokomandi, tamo na ovoj strani je parkirao auto, jedan čovjek, onako, mogu reći nižeg rasta, pošto sam ja onako visok, ovaj, onako, ovaj, imao je neke pantalone i sako i one cipele, i sad je, ovaj, pričao je tu nešto sa njima i ja sam sa Stevom izašao i krenuli smo desno. A on je krenuo levo prema restoranu. I meni kaže, ovaj, Čeka Steva, kaže, e, znaš ko je ovo? Pa, kažem, nemam pojma. Kaže, to je Ljuba Zemunac. I ja sam čuo za njega. I ja se okrenem ovako i pogledam ga onako kako se gega i tako dalje. I onda je dolazio je svaki dan na trening na 2 mjeseca i tražio je da bude u prvoj ekipi Partizana. I trener mu je rekao, ako se izboriš za mjesto, boksovat ćeš. I 2 mjeseca je dolazio svaki dan, trenirali smo, sparingovao sam s njim u toj velikoj sali i ja sam, veruj mi, znači nije ovo sada nešto, kako da kažem, to nije hrišćanski, kako rekao moj Giška, da se nekom nešto ulačim i tako dalje, ali toliko mi je prirastao u srce, bio je toliko nežan, sparigo da s njim, išli smo u restoran i tako dalje, ali jedna situacija mi onako baš nije prijala od njega, jer ipak on je Ljuba Zemunac. Tako, znači ja sam trebao da boksujem, imali smo meč u subotu, ja sam se spremao cele nedelje za taj meč, skidao sam kilažu i došao je petak, sutra imamo meč. I posle treninga ulazi naš trener u slačionicu i kaže meni Mrdak, kaže, doneli su odluku da boksuje Čupa. Jer je Čupa već boksuo sa tim dečkom i pobeđivo ga i tako dalje i sad to je taj neki kompleks ljudi imaju kad tako nekoga, može da pobijete svetko šampiona, nekoga gubite jer imate neki kompleks, znate. A Čupa je veoma dobar bokser i on je napokorio onog Omerovića u Nišu i tako dalje, milion puta bolje od njega i ja sam baš očekivao da mi Čupa kaže, ali Čupa mi kaže jeste, ja sam ga nokautirao, izvinio sam se i dan dana se kajem zbog toga, kaže, on je mnogo bolji bokser od mene, kaže, ja sam ga pogodio, kaže, slučajno, kaže, aperkatom i klasičan nokaut, kaže, ali to je meni i dan dana žal. Tako da mnogo volim tog čovjeka, tog Čupu. I tog trenutka je bio Ljuba Zemunac. I sada on se briše, pošto je tu ovako slačionica, i sad je tu teretana. Uđete ovako na vrata i ovdje imate jednu malu klupicu, a preko puta velika po dužini klupa i gore, da se mi skidamo. I sada, pošto sam ja bio nervozan što je rekao da ću boksovat ću uvodni meč, ja se tu šetam po slačionici, ovako ljud, pljujem. I Ljuba, sećam se kao danas, nek mu ispokoj mir duše, on ovako se briše peškirom, onako grudi i meni kaže, šta je Riki, imaš pesničku dušu, ma jebi mu oca i majku još dok krene od kuće. E, to je za mene bilo onako malo, ipak je on Ljuba Zemunac, ipak je on neko ime i tako dalje, tako da mislim to ponašanje je meni malo onako iskreno... Nije ti se dopao. Ja sam se malte ne uvredio, jer i niko od njih, ali niko od njih, od tih velikih kriminalaca, sve sam ih lično poznavao, znači, verujte mi, ne može niko da prismrdi Đorđu Bođoviću Giški. Jer kad sam ja došao iz zatvora i otišli smo, dogovorili smo se da se vidimo u Luvu, tad je radio Dule Mileosnić, moj prijatelj, na vratima. I mi se dogovorimo da se vidimo oko 1 sat u Luvu. Međutim, ja sam krenuo od kuće, živio sam u Kumodražu i usput sam sreo tako jednu osobu i zadržao sam se do skoro 4 ujutru. Ja sam došao i kaže, i vidim nema ga, i kaže, Dule, kaže, Risto, čeko te, evo sad je otišao, razumiješ. I ja ga zovem sutra, i ja mu kažem, brate, on kaže, ja sam te čekao, kaže, malo te ne do ujutru, ja mu ispričam šta se desilo, i kažem, dobro, aj vidjet ćemo se večeras. Međutim, pošto moja žena ima ujaka koji je divan, on inače Rus, živi upravo pored njegove kuće, a tu je Boban Klej, njegov neviđen prijatelj koji ga obožavao, ja sam bio s njom, pošto sam došao tek iz zatvora, da obiđemo njenog ujku. I pošto je već bilo kasno, da je sad ne bi vozio, pa da se ja vraćam, pa opet možda da ga prevarim.
Onda sam ja otišao sa ženom zajedno u Lup. Ušli smo tamo i normalno ovaj, on me je čekao, ja sam mu predstavio, pošto u pismima su ovaj, pisali, on sve zna da, da, ko je ona i tako dalje. On je čučno, poljubio je ruku, znači to niko ne zna da radi. I kad smo došli kući, meni moja žena kaže, Ljilja, kaže, šta je Risto, kaže, to Giška. Ma daj bre, kaže, to je mamin sin bre, ja bi ga bre prebila, razumiješ. Eto, misli kakav je to bio čovjek. Da, osvaja. Ovaj... Da, i rekao mi je taj naš prijatelj, jedan koji sad mislim nije među živima, on je akademik i bio je veoma iskusan i, i načetan čovjek i mnogo je volao Gišku i ja sam razgovarao sa mnogim ljudima, ovaj, pa i sa njim i on mi je, i pitao sam ga da li je to normalno, verujte mi, da mi je rekao Giška, Đore, to svi kažu da nisam normalan, ali sad da radim, takav je. Zašto? Zato što ovaj, ja mislim da je on više volao i poštovao mene nego ja njega. E, zato. Zato što ja njemu ništa malte nisam u životu uradio i pomogao. Ja sam išao u zatvor, u posetu, čuli smo se i tako dalje, obilazio sam majku, ali to je ništa za ono za što je on bio spreman za mene da život. Znači, zato sam ga mnogo poštovao i volao. I veruj mi da mogu sad, evo, ježim se, ja bi pristao da sam na njegovom mjestu. Zato što je on čovjek koji je ovaj, mnogo jaka ličnost, koji može da povede ljude, koji je veliki dobrotvor, koji je human čovjek, koji je hrabar, koji voli Srbiju i tako dalje. Evo recimo pismo, vi sa dva zanimljiva obeležja. Ovo je original pismo Đorđa Božovića Giške iz zatvora u zatvor Risti. Risto, ovo je bilo 89. godine, vidi kako zaglavlje ima grb Srbije i Njegoš i Karađorđa. Giška Božović je gajio prijateljstva, pomagao ti je, pomagao je i tvoju porodicu, pomagao ti je kad si bio u bolnici. Ispričaj neki od tih slučajeva, da ne pripričavamo pisma, da ljudi malo shvate kakav je to čovjek bio? Pa gledajte, osim toga što mi je slao pare i pakete u zatvor i pisma. I to iz zatvora u zatvor? Da. Moja žena je imala platu 200 maraka, a on mi je slao mjesečno 2000 maraka. Znači, ja sam slao njoj 2000 maraka iz zatvora, mjesečno. Znači, onda kad je nova godina, pošto sam tada imao, kad sam ja pao, čerka mi se još nije rodila, imao sam sad jednu čerku Anu i on je stalno slao pakete i u tim paketima nove barbike, garderoba, sandalice i tako dalje. I moja čerka, i to je često slao, zato što moja čerka kad ode na neki rođendan, ona pokloni deci barbike i tako dalje, koje baš nisu tad bile jeftine. I mi pitamo, pa dobro Ana, šta to radiš? Pa kaže, tata, jesi mi rekao kad neko nema da mu dam? Tako da je on i uvijek je mi je govorio, ja mu kažem, pa brate, zašto toliko, ti si u zatvoru? Kaže, ne, kaže, kume, kaže, deca se kupuju poklonima. Mislim, tako da, mi je rekao. Da. Tako da Ona poseta u bolnici. On je izašao mjesec dana pre mene iz zatvora, čuli smo se i javio mi se razglednicom iz Beča. Napisao mi je, brate, evo, kaže, u Beču sam, kaže, izvini što neću moći opštino da ti pišem, zato što sam kao ker pušten sa lanca. Kaže, vidjet ćemo se za mjesec dana u Beogradu. I onda, evo, to imaju u pismima da kaže zašto me neće sačekati na aerodromu sa mojom porodicom, to sve lepo piše tu, zato što, kaže, idem trbuhom za kruhom. Kaže, u veliki sam dugovima, moram malo da se iščupam, neću biti tada u Beogradu, inače bi te vrlo rado dočekao sa porodicom na Surčinskom aerodromu, ali tada ću već biti u Americi trbuhom za kruhom. Tako da mi je to, onako, veruj mi, mnogo sam A kad ti podsjeti ono u bolnici van u jutarnjim časovima. Pa ja sam operisao nos nekoliko puta, pošto imam bokser. Da, pa imam veštačku ruskavicu i sada i zato ne smijem sparingujem, zato što sam nekoliko puta, jer kad sparingujem polom mi se ponovo i onda mora opet na operacije. Ja sam bio na operaciji na VMA i operisan sam, došao sam taj dan sam operisan i sutra ujutru ja stojim i ispred ogledala namješta masku ovako, pošto mi sam imao te tampone i ovako namješta masku i neko ovako iza leđa i uvati me ovako snažno, ovdje oko pasa, uvati me i digne me i počne da me ljubi
po vratu. A kako je on bio nežan, verujte mi. Znači, ne mogu da kažem, moja majka je najnežnija na svetu, moja majka je i moje sestre su neprikosnovene. Ali to tako, evo, naježio sam se, takvu ljubav, takvu nežnost, tako nešto, tu emociju, osjećanje, ovaj, kao što je on imao, verujte mi, niko nije imao. I ja sam rekao mnogim ljudima, i to tvrdim, da mi je rekao da uđem s njim bilo koju stanicu policijsku, ovde, onde, da pucam i da me nema, ja bi to uradio. I svi su mi rekli, ti nisi normalan. Pa šta da radim? I kad je on došao, nisu hteli da ga puste, pošto je posetao od 4 do 6. I on je došao negde oko 11 ujutru i došao je na VMA sa kumom, sa punim cegerima, namirnica i voća i povrća i tako dalje. I ovaj, i onda im je on lepo, ali on, to ja ne mogu da pričam kako on razgovara i kakva je to ličnost. I on im je rekao kao, da nigde nas, kaže, imam avionsku kartu za Ameriku posle podne u 4 sata kada je poseta. Kaže, nigde na svetu se ne bi desilo da me ne puste kad imam tako veliki razlog. I onda je došao načelnik policije, ovaj načelnik VMA i svi oni najveći ti na VMA, za njim lekari i kad me to uvatio i kad me digao, kad sam ja posle pogledao ono pun hodnik na VMA, došli su svi za njim da vide kod koga je došao. I kaže, da. Brate, kaže, ne mogu svaki dan, kaže, da ti dolazim, zato što je, zato što su ga proglasili za komandanta Srpske garde i sada imamo mnogo posla da prikupi sva sredstva za naše uniforme, za oružje i tako dalje, jer on je normalno imao samo klipove točkove. Znači, nije bio kao Arkan, ja dakle, svi znamo da imamo svu moguću podršku. A da smo mi imali takvu podršku, mislim, ne znam. Da, pričat ćemo o tome, ali samo iz ovog perioda, ti si bio sa Miljakovca, Giška sa Voždovca, taj deo grada, glavno mesto, ono što se kaže za pokazivanje i druženje preko leta, bio je Baza na Banjici. Ko je dolazio tamo? Koje su to imena? Pa dolazili su svi, doba. Pa gledajte, dolazili su svi tamo, znači, recimo, baš moj drugar s kojim sam se ja družio, tu je bio i Koča, i Duja, Giška, Lale Glavunja i tako dalje, znači, moj drug, Mani Zoran, smo zajedno, mi smo drugovi iz detinjstva, smo bili tamo i tako dalje sa njim, i imali smo taj ćošak kad uđete na bazen, skroz gore u ćošku, to je bilo dole i na tribinama, to je ceo dan, to je bilo maltene kao da je naše. I onda je on tu znao da se lepo onako rekreira, stoji na rukama i onda ide uz stepenice i tako dalje, onda Lale Glavonja, onako, pošto on nije bio kao Giška i niko ne može da mu bude, nisi mu do članka, on je onako bio bezobrazan, pa se zaleti, pa skoči na sred bazena, ono, pola bazena istrči. I sad dođe taj šef i njemu kaže nešto, ovaj ovako, pljune ga s onom vodom. I on dođe kod Giške, i ja stojim pored njega. I onda mu se on žali i tako dalje, i normalno Giška mu kaže, nema problema, bio sam tu pored njega. Rešit ćemo. I sad on odmah dođe kod Vladeta, Glavata Glavanje, i onda je to sve okej, razumeš, znači završena priča. A mnogi su, ljudi su znali, po gradu se znalo koliko si blizak sa Đorđem, tražili su mnogi da ih upoznaš sa Đorđem, je li tako? Jeste. I neki kao opasni tipovi, ali nisu imali prilaz do... Jeste. Znači, ja sam Đorđa, jer da nije bilo te situacije, verujte mi da ja sam ga vodao po Beogradu kao ono Mečku Božanu, razumete? Verujte mi, znači, toliko to bio takav karakter, takav čovjek, to ne može se opiše. I onda Zizi, on je ipak bio neko ime ovde u Beogradu, Ziz Šodere, on je klijent, se bio s mojim bratom, i on je stanovao preko puta dole gde je ona čvor Bulevara Crne armije, i ona gore u Braničarskoj ulici, desne strane, tu imao teretanu i tako dalje, i onda on je inače državno gore bio s Arkanom, ona diskoteka gore kod Pete gimnazije, kako se to zvalo, već sam zaboravio. O Bože, posle se zvao Taš, a pre toga je... Ne Taš, nego ono gore, gde je peta viša ekonomska škola. A, viša Amadeus? Da, Amadeus. I pazite, i svi su ga znali, znači tu su dolazi s njim i dolazi Šoškić i onaj, kako se zove, onaj Umpa Pah. Da, da, da. I svi smo bili kod njega, on tu imao teretanu. I sad, kaže meni, volio bi da upozna Gišku. Ja mu kažem, evo upravo sada idem kod njega, dogovorili smo se da odem kod njega kući, i kažem, upravo sada idem kod Giške, kažem, ajmo zajedno, ja i ti i Zisi Šoder, da ga upoznaš. Međutim, on nije bio voljan to da uradi, zato što smatra da bi to ispalo kao da je to neko čepiranje, ovlačenje, izvinite, u dupa i tako dalje.
a ipak je ipak, a inače kaže da je mnogo načitan, da čita, da je hrišćanin i tako dalje. Ništa, ja odem kod Giške kući i ja mu to kažem za njega da neće da dođe, da ide sa mnom, da ga upoznam sa njima. I on kaže, Risto, kaže, nema problema, kaže, ali ako je hrišćanin pravi, kao što se predstavlja, onda to nikad ne bi smeo da pomisli. I nema problema. I tu je bio ja i Giška i oca Naštendam i ne mogu sad setim kako se zove onaj dečko što ga je spasio kad je bio izboden nožem i tako dalje. I mi smo otišli, to je bio onaj jedan kafić tamo gde je u Neymaru, gde je 24-ka, onda je ona početna stanica, u tom parku je bio taj kafić restoran, tu smo bili... Romansa da nije? Ne znam kako se zove. To je restoran da, bio. Da, bio tu restoran. Mislim, ona pevačica je držala. Dobro, ne znam kako se zove, ali taj gazda koji je bio tu, mi smo tu bili par sati s njima i tako, Giška ih je tu sve lepo se njima pozdravio i oca, znači pravi šmekeri, to su, mislim... I oca Amsterdam je tada u to vreme bio faca, pa, tako? Va, da. I oca je, da vam kažem nešto, za mene, lično, je oca uvijek faca, razumiješ? Znači što je, oca je častan, pošten čovek i normalno, ali mnogi su pokušali mnogo puta da ga prevare, a verujte mi, ja ne bih dozvolio da me tako neko vara, razumiješ? Tako da je on i nešto upoznali su se tako, slikali se oni i tako dalje i ništa, onda smo otišli dalje. Pošto si zaista jedan, pošto si neponovljiv svedok tog vremena, moram da te pitam za neke stvari i zbog gledalaca da raščistimo neke stvari. Recimo, ono što je ostalo uvek nedorečeno, a ti to dobro znaš, kakav je bio odnos Đorđa Božovića Giške i Željka Ražnatovića Arkana? Je li to bio iskreno drugarstvo ili ko je tu koga vukao, cimao? Ima i ona priča skidanja maske, ispričana malo o tom odnosu. Pa da vam kažem nešto, ja sam mnogo mlađi od njih, tako da sam možda njihovo godište, možda bi bio s njima najveći prijatelj, ali ja sam bio dete kad su oni krenuli tim stopama i tako dalje. Ja sam radio neke ali druge... Ali kasnije si se družio. Da, normalno, da. Da. I čak sam ja prvi koji je bio kod Arkana kad je ušao u tu kuću, kad je kupio, nosio sam mu i pravio sam s njim tamo gde po srčirnicama s one strane, tu je bio ulaz i on je sam, baš Arkan, znao je da majstoriše. Znači, kablove i tako dalje, za telefone sam mu donosio i tako dalje. Da. I čak ne je on uputio Arkan i Bombone su trebali da urade jednu pljačku u Švedskoj. Đorđević Bombona, njega ćemo da pomenemo. I onda su oni ustupili tu pljačku mene i moji dvojice drugova da mi uzemo te pare, čekao nas je Joksa, ali eto, mi smo umjesto da stignemo za dva dana, mi smo putovali 10 dana. Imali smo mnogo pehova na putu i tako dalje, vraćali nas i tako dalje, ja sam imao lažni pasoš. Tako da odlično znam da mi je to lično Giška pričao. Sada mnogi kažu da je to obrnuto, ali je to meni lično Giška pričao. Znači, imali su, bili su na jednoj pljački neke banke i Arkan je ušao preko puta. Znači, sa rancem, imao je masku i pokupio je pare. A Giška je jedno 10-15 ljudi držao sa puškom na patosu. I svi su bili na patosu, znači niko se nije pomerao. Znači, nema razloga uopšte da reaguju, znači, bilo šta, prvo Giška i da ne puca, on je mnogo jak, znači, on te nogom udari bolje nego rukom, razumete, znači, tako da nije bilo potrebe, i to mi je lično on pričao, kaže, nije bilo potrebe za bilo kakvom reakcijom. I Arkan je, kad je preskakao pult sa torbom, pucao je u vis, dum, u vis iz pištolja, i kad je skočio dole, kad je krenuo prema izlazu, skinuo je Giški masku. Zašto? I onda je imao je, i kad je izašao, ne bi se to tako možda završilo u tom trenutku, ali on je otišao na jednu stranu, Giška je na drugu, nisu se videli i tu je bilo stvarno veoma zategnuta situacija, tako da su to rešili na kako da kažem, familija, rođaci, policija, DB i tako dalje, da se to izgledi. Izmirili su. Da, ali to mi je lično Giška pričao. A Giška je bio ljud zbog toga što mu je skinuo masku nepotrebno. Verujte mi da se možda nisu rastali, da nije otišao, ja ne znam kako bi se to završilo. Jer pazite, sa Giškom ne može niko da se bije. Znači, on je takav čovek. Znači, mnogo hrabar i jak čovek. I drugo, mnogo puta sam bio u mnogim situacijama gde pričaju za Arkana, ne znam, ove stvari i one. I ja ih pitam, mnogo puta, te ljude kažem, izvinite, ali vi znate Arkana? A tako pričate za njega. Ne možete da pričate za čoveka koga ne poznajete. I ja vam kažem, nemojte to da pričate, zato što ja Arkana vrlo dobro poznajem. I Arkan je mnogo, mnogo hrabar čovek. Mnogo hrabar i opasan čovjek je Arkan bio. Tako da mogu li da pričaju šta hoće, razumeš? Ali sam ga lično poznao. I vodio sam njegovu Bomboninu majku kod lekara
I ovaj, ona je stanovala dole u Ivanakovačka, to je tamo to, gdje je sad ova stara poštedionica, ulica pored. I ovaj, a pre toga... Ovaj, oni su bili najbolji drugovi Bombona i Jarka. Da, da, da. Kumovi, tako dalje. Đorđević Bombona. Da, da, da. I, ovaj, i onda je ovaj, a pre toga je ovaj, Lale Glavonja, on je bio dole u Akvarisu i nešto je maltretirao nekog Bombonina i tako dalje. I Bombona onako mali dođe i zrekne mu šamarčinu, a ovaj ogroman. I krene Lale Glavonja njega i on uzme pistoli i upuca ga. I znam, Giška je odmah ovaj, reagovao, otišao u Ivanakovačku ulicu, ja sam bio tamo, to vam je ovako ulica i desno imate ovako dvorište, kuće, unutra veliko dvorište, možda 50 metara, ne znam koliko, i imate sa leve strane stanovi, a pravo na kraju je Bombonina živao, njegova ćerka. I oni su bili, ovaj, krenuli i kad su vidjeli da dolazi da neki auto, pošto je to već bio mrak, on je već pretpostavljao, on se stavio, legao je u gepek, Giška je prošao, bacio mu je bombu, razumeš, podirilo i tako su otišli. I sjećam se vrlo dobro da je, posle sam ja vodio Bombolinu majku kod lekara, njegovu decu koji su bile mala, i ja dođem kod Darka na oposličenicu i kažem, pozdravljate te Nada, pošto se njegova majka zvala Nada. I on kaže, koja je Nada? Ja mu kažem, pa Bokijeva, znaš. I on onako, stvarno, ali baš tako, kaže, on kao, kako, otkud ti s njom? Kao ovako. Pa kažem, eto, vodio sam kod lekara, znaš šta, kaže, šta, ona kaže, mnogo pije i tako dalje, ovo ono, kao i, kao deca treba dođu na rođendan, ali kao onda i neko dovede i tako dalje. Tako da i onda me vodila njegova majka tamo u Kalođerici, moja sestra je iznimila neku kuću. I sad kad je došla Bombonina majka sa mnom, ta kuća, ne znam, lupam, bilo je 500 maraka, kad se ona došla sa mnom, bilo je 100 maraka. Mm-hmm. Tako da ovaj... Dobro. Spomenuo si to oružje, nejasna je priča, različito se priča. Da li je Đorđe Božović Giška nosio oružje gde god da ide? Da kažem što. Ili? Objasni nam to. Sada kada nešto, ono koliko sam ja, kad sam išao sa njim, verujte mi, smatram, on je nosio oružje, ali vrlo, vrlo malo. Ja znam kad smo išli u posjetu, bio sam kod njega, Rajan Lučić je bio, to je njegov veliki prijatelj i njega pozdravljam i mnogo ga poštujem kao i Brano Mićinovića, zato što su oni takvi ljudi koji mene poštuju, znaš, da mene ne poštuju, oni ne bi poštuju ni ja njih, ali oni su stvarno izuzetni ljudi. Znači to, ali Giška je neprikosnoven. Znači on je jedini doživio katarzu i kako da kažem, Boga mu je oprošteno. Znači on je stvarno neko koji ne može niko se meri sa njim. I znam da smo išli kod Rajana Lučića na ortopediju i bio je Milovan tu. Obukao je trenerku i stavio je beretu talijansku ovako ovde. Umoto je u neku tkaninu. Stavio je ovdje, da. I zategao je onaj, išli smo kod Rajana Lučića u bolnicu na ortopediju i to se desilo tada, da su ti neki, bio je Milovan sa nama. Inače, moram da kažem za Milovana, znači kogod će da se ljuti, mene to ne zanima, znači to je istina, ja ništa ne lažem. Znači, lično mi je Giška rekao za njega, kaže, brate, molim te, kaže, nemoj s njim da imaš nikakav posla. Kaže, znači najružnije je rekao njemu, kaže, ali on neće zato što su oni familija, rod. Inače, da se zna i kuma Milena mi je rekla, nek mi oproste ovom prilikom ako sam pogrešio, ali za mene je dobar čovek dobar i kad je mrtav. Kad je smrad kao živ, onda je smrad i mrtav za mene. Znači, ja imam svoje stav, svoje mišljenje u životu. I šta se tad dešava u bolnici? I sad smo došli kod Arkana, kod Rajana i on je imao neku saobraćajku, imao je normalno i televizor tamo i tako dalje. Znači njega stvarno poštujem, pošto on imao tu neke povrede strašne, bio je malo deformisan i onda su eto pričali o svemu i o tome da su ti neki u Asendamu na njihova leđa, njihovo ime išli kod tih nekih ljudi i uzeli su dosta para na njihov obraz i onda je Giška pošto je bio veoma sad zauzet, pričao s njim kako će to da reše. Znači da im ne kalja tako neko svako njihov obraz i čast. Moramo, i posle tog vremena, vrlo brzo, Rajan je uzeo stvari, televizor i pobegao iz bolnice.
Znači, Giško je od prilike do prilike nosio oružje. Da. Kad je trebao. Ali jednom prilikom, da, sad ću moram da kažem, jednom prilikom smo došli, neću da spominjem, bio je taj jedan dečko Smrad, jedan teški, i on i njegov otac. Išli smo kod njega kući da ga upoznam i I sećam se, on je imao pištolj, to je kao onaj upaljač malo veći. I imao je pištolj 357 Magnum, meci mali, ali ubojiti kao ovaj veliki. I držao je pištolj i ovako na malom orozu, na ovaj mali prst je bio na orozu. Tako da je svako trenutka mogao da puca i to je imao, bio ubojit kao i ovaj pravi pištolj. I onda mi je rekao, brate, molim te, samo nemoj da me izdaš, jer to niko ne zna. I onda sam ja došao, posle dva dana, teo sam malo da se džekiram, to nema niko, razumeš, pred mojim drugovima, i došao sam sa tim baš mojim drugom da mi da pištolj. I ja mu kažem, brate, kažem, imao sam neki mali problem juče, možda bude nešto, možda ne, nikad se ne zna, nemam pojma, ali za svaku sigurnost da mi daš taj pištolj jedno dva dana, da bi, čisto da vidim šta, kakva će bude situacija. I on onako, sećam se kao danas, ulazi u kupatilo da se umiva, ide da idemo da jedemo i on jede ko međed i kaže meni, ajde, kaže, dan ti pištolj, idem s tobom. Aha. I sad ja, sad ja ne mogu njega da ubedim da nisam imao nikakvu frku, nikakav problem, zaista, nego sam samo teto, da se moj gupiš. Malo da se me džekiram, razumeš ono. Inači, pola sata sam se s njim ubeđivo da nije to ništa, da ja sam s nikim, ja sam veoma častan čovjek i nikog prvi ne napadam i tako dalje, nemam nikakav problem. Znači, ali nikom se ne pomeram, verujte mi, znači nikom živom, znači nik Boga se ne bojam. I dade li ti Giška pištolj? Pa ne, pa ja sam... Da. Da, ali neće ali kažem, jedva sam ga ubedio da nisam imao frku, razumiješ te. Da, dobro. E, sad ćemo da krenemo malo, također što je slabo poznato javnosti, Giška u jednom trenutku u želji da pomogne srpstvu, kako je on to doživljavao, ulazi u politiku, ali pre toga ima jedan slabo poznate stvari, kruži priča da je država angažovala Gišku da ubije najpoznatijeg emigranta Momčila Đujića. Šta je tu istina? Koliko ja znam, bio sam to u kući, on je otišao tamo u Chicago i trebao je da ga likvidira i bio je, ušao je kod njega i bio je jedno, ja mislim, kaže, 6 sati je bio kod njega kući. Razgovarao je s njim kao sa najboljim prijateljem. I onda nije teo i zvao je kumu i rekao je da je on jedan častan srpski patriota i da ne želi da mu se ništa loše desi i da on neće ništa da mu uradi i tako dalje. I odmah posle toga vršili pritisak UDBA i tako dalje. Ono, i on to nije teo da prihvati, ostaje na tome i ja verujem da je to i bio uzrok njegove pogubije. Jedan od. Da. Sigurno. Sigurno. Ali sada, da. On je mogao, znači, da ode sa tim pasošom svuda i svi su ga poštovali i uvažavali. On je bio jedna izuzetna ličnost koja je znao mnogo jezika i bio je veoma načitan i tako dalje. U tim godinama koje je poginuo, zamislite da je on sad živ. Ništa ne bi bilo u Srbiji kao sada, verujte mi. Ali ništa, razumete. Sad dolazimo do toga. U jednom trenutku, to je možda za mnoge bilo iznenađenje, cela ta ekipa oko Giške, i Mali Knele, i svi vi u stvari koji ste bili sa Giškom, krećete, biva 9. mart, tad se u stvari prvi put javno i pojavljate, ili tako, formira se Srpska garda i idete uz Srpski pokret obnove. Kako je došlo do toga? Ispričaj nam malo to i... 9. mart ja nisam bio tu zato što moj rođeni brat, to je moja srce kucavica, moj brat je sada u Kazablanci, tamo u Maroku, i pozdravljam ga ovom prilikom, ako slučajno možda tamo negde gleda. I on je bio u zatvoru, u istočnom zatvoru u Frankfurtu i imao je mnogo problema. I ja sam onda morao da odem u Frankfurt i bio sam tamo 2 meseca i čak Dada Đurišić, tamo što su gubili, on me sačekao, dao mi je, advokata mu je platio Libruksa, jedan što je branio Ljubu Zemunca, i morao sam da budem tamo. I baš tamo kad sam ja otišao, tad se desio 9. mart. Ali znam... Bio si u toku. Znači, ja sam bio tamo, oni su bili ovde. I nisam učestvovao 9. martu, ja sam bio, otišao sam da pomognem bratu u Nemačkoj, u Frankfurtu. I onda kad sam se vratio, to se već bilo završilo, ja sam bio skoro mesec i po dana tamo, i kad sam se vratio,
Razgovarao sam sa Giškom i tako dalje i on mi je mnoge stvari mi je poverio, mnoge tajne mi je rekao i ja kad sam bio u zatvoru zadnji put na psihijatriji tada posle jednog godinu dana, ja sam počeo da pišem knjigu i napisao sam 30% i sve istina, verujte mi, ali sve. I kad sam i neke stvari koje su mi rekli i on i njegova majka da nikad, zakleli me da nikad ne izađe iz kuće. Ali ja sam mislio da, pošto oni sada nisu više među živima, da se uvijek nešto sazna i počeo sam da pišem knjigu i razgovarao sam s jednim velikim mudrim čovjekom, veoma bio uticanim u to vreme, i njegov prijatelj, ja sam ga pitao, rekao sam mu kako bi, da mi posavjetuje kako da to počnem, da radim i šta tu sve mogu da ubacim. I onda mi je on rekao, kaže, ako su te oni zakleli da nikada to ne izađe iz kuće, kaže, nemoj to da radiš, jer kaže, nisi teo nikad da ih izdaš, kaže, a tad bi ih najviše izdao. Verujem da tu ima taj... A on mi je rekao samo ovako, kaže, brate, ti si mi veran kao pas, a ja sam tebi još verniji. I tu smo se svađali pola sata, jer sam ja rekao da sam verniji njemu, jer sam mlađi, a na mlađima sve to ostaje. Da, ali dobro, reci nam nešto o Srpskoj gardi, vežbe na Košutnjaku. Pa Srpska garda je osnova tako što svi su ljudi mislili da je Srpska garda Vuka Draškovića i to je jedna velika greška, ali to su izgleda verovatno namjerno plasirali u javnost. Uhum. Jer mnogi su, ja sam ušao tu u Srpski pokret obrane samo zbog Giške, razumete? Znači, tako da Srpski pokret ne bi ni postao takav da nije bilo Đorđe Božović Giške. Tako da i on mi je rekao lično, znači lično mi je rekao Đorđe Božović Giška, moj brat, prijatelj, rekao mi je, Risto, jedini pravi Srbin je Vuk Drašković. To mi je on rekao. A ja sam rekao Vuku Draškoviću, jer ga viđam gore u Košutnjaku, ide sa telohraniteljem i šeta kera skoro svaki dan i ja mu priđem i pozdravim ga, ja mu kažem, Vuče, sram te bilo za Gišku. A on mi kaže, pa ja sam mu rekao da ne ide, ubiće ga, da mu je spremljena zaseda i tako dalje. A ja kažem, ne Vuče zbog toga dok je bio živ, sram te bilo posle onoga kad Giška više nije živ. Ti da si pravi čovjek, a to stvarno iskreno mislim, ti svaki put kad se pojaviš u javnosti, na televiziji, pred kamerama, bilo gde, da bilo šta daješ, bilo kakav intervju ili bilo šta da pričaš o politici, trebao bi da kažeš, da sedneš ovako na fotelju i da kažeš dobar dan, srećan rad, ali da znate da je ovdje prisutan pored nas Đorđe Božović Giška. To bi trebao da radi stalno. On ga nikad nije spomenuo i kakav je to čovjek. Znači, ali neću da pričam mnogo o Danici i njemu, zato što Danicini roditelji su jedni divni ljudi i moji ujaci Mitar i Dimitrije Kaljević ustanovali privatno kod njih. Moja sestra je sa njenim najmlađim bratom išla u školu jedno vreme, pa je tata vratio moju sestru odatle. Oni su divni ljudi i njeni roditelji, Danicini, su rekli, sam ja bio s njima kod njega, rekli su mi da nisu sreli bolje ljude od Mitra Kaljevića i Dimitrija Kaljevića. Iz poštovanja prema njenim roditeljima i prema njenom bratu, ovoj mlađem i tako dalje. Neću da pričam ništa o tome, ali sam rekao Danici, znači ako bude počela da napada mog brata, pošto je moj brat uhapsio kada je bio 9. mart, znači ako ja budem otvorio usta, onda će da bude mnogo, mnogo loše. A inače su mi rekli u Crnoj Gori da uvek je između Draškovića i Mrdaka bila kao ta neka zategnutost i tako dalje. Ajmo kad smo kod poznatih Crnogoraca, spomenut ćemo obavezno i Branu Mićunovića, o kome, koliko znam, imaš divno mišljenje, ali pre toga ima jedan Crnogorac koji je bio kralj podzemlja Švedske, Dragan Joksović Joksa, čuveni Joksa. Postoji ta legendarna priča i verujem da ti znaš dosta detalja. To je bila kao meč veka na ruke Đorđe Božović Giška i Dragan Joksović Joksa, meč u Podgorici. Jeste. Kako se to, Risto, iz tvojeg ugla, a tebi je Đorđe ispričao, da čujem. Giška mi je, moj Janko Miličević Giška i Ljubiša Gajanović Čupa su mi, to su mi ta tri moja prijatelja, ovde moje srce. I mnogo stvari mi je rekao, ali mi je rekao, lično on, tako mi je učio, kaže, brate, sve stvari koje radim u životu, znači, kao što mi je rekao kad sam išao na tu pljačku, kaže, oteto prokleto, znači,
Ratko Đokić je bacio neku buvu, inače on je bio poznat po tome, tako da tako zavađa ljude. Mislim, nisam se s njim družio, ali sam čuo s ljudima s kojima sam bio u kontaktu. On je isto bio u Švedskoj. Da, bio u Švedskoj, tamo su ih ljubili. I on je, tako baš, barem kažu, nisam ja bio s njim veliki drug, da mogu to baš se zatvrdim, ali sam slušao da je bio spektaroš. I da je on bacio buvu da se tuku Giška i Joksa. I mislim da je Giška bio u Italiji, Joksa je došao u Podgoricu, on je to čuo i odmah je odleteo za Podgoricu, sreo je Joksu i pričali su o tome i kada mu je Giška rekao zašto je došao i da to nije fair da priča takve stvari, Joksa mu se kleo u sve da to nije tačno, da ga poštuje i uvažava, što ja smatram da jeste, jer kada sam bio s njim u Švedskoj sa ta dva moja druga, on mi je rekao lično Joksa, jer taj moj drug mu nije rekao odmah, ali posle 7-8 dana mi je rekao da smo ja i Giška kumovi i on je rekao, pre toga je rekao, pričao, tek sam mu ja kasnije rekao, sam kumovi, kaže, jedini pravi čovek, bez konkurencije, znači on ne može da se poredi ni s kim, je Đorđe Vozović Giška i drugi Bombona, i niko više, ali bukvalno tako. To je Joksa tvrdio. To je Joksa tvrdio. Giška pa Bombona. Da, ne, rekao je, znači, Giška je neprikosnoven, znači on njemu ne može se natpljava, ali jedini koji vredi, to je Bombona, i o drugima, imam sve dokaze za to, razumem, dvojica ima dokaze bili tu, mislim, oni ljudi se bavaju svojim poslovima. Joksa je bio, Dragan Joksa je bio gromada, krupniji od Giške, tako? Da, jeste, ja sam išao s njim u tu diskoteku, jer sam ranije čuo, kao, znaš, kad mu dođu Iračani, ne znam, Turci, ovi, oni, kao malte ne, čupaju ga za uši, tako da te priče su gluposti. Ja i moji drugovi, on je, mislio sam s njim u tu Aleksandru, taj diskoteku, i to se silazi dole ovako. Niz brdo imaju stepanice i sa desne strane je WC i onda se ulazi dole u taj hol. I sada, kako smo mi naišli, ide Joksa, pa idem ja iza njega i ovaj moj drugovi iza mene. I tog trenutka se otvaraju vrata, a to su ona vrata kao ono i u kaubojskim filmima, onim restoranima, ono. I ona izlazi i gurne ta vrata, neki nešto ogromni, neki čamuga, gurne vrata onako drsko, znaš. A ja tako stojim iza Jokse. I kad ga je Jokse uvatio, ovako, za ravere ovde, ovako, pa u vrata, dum, ono, pa počeo da kuka ono. Ja kad sam vidio to, i kažem, kako ljudi mogu da lažu i da pričaju, bre? Bio je neprikosnoven, brate, razumeš? I mnogo dobro čovjek. Odveo mu je u hotel. Znači, jeo sam, pio, znači, niko mi ništa banke nije tražio. A tad nisu bile telefone. I ja sad njemu kažem, vozio je Mercedesa i sad mi dolazimo, idemo pre Mercedesu i ona 100 metara od Mercedesa ga upali. Na daljinski. Upali ga, sve da vidi da li mu neko nešto postavio. I ja mu kažem, kažem, brate, kažem, ajde da se vratim u hotel, da pozovem mamu, samo da je kažem, jer sam svaki dan sam je zvao. I telefon u kolima, u to vreme. I on kaže, evo ti, kaže, telefonira, razumeš odmah. I onda, tako da, i pokazao mi je, vodio nas je, da nam pokaže, kako je oto Arkana. Arkan je bio u zatvoru, i tačno nas je vodio pored zatvora. I kad je došla njegova žena Natalija u posetu, pošto kad on dolazi na posetu, ima taj jedan deo gde on ide, gde nije zaštićeno, nema krov, ništa, prolazi kroz taj deo, ulazi tamo gde su posete i onda su se tačno dogovorili kad će Natalija u koje vreme da krene sa posete i tad Arkan ide kroz taj prolaz. Oni su uzeli onaj kamion sa dizelicom, onom što popravlja ulična svetla, pa ono što onaj diže se sa dizelicom, oni su uzeli taj kamion, digli su tu dizelicu, bacili su mu onaj konopac onim lestvicama, Arkan je uz to se popeo, oni su ga oteli i od tada je ubeo. Da se vratimo u Podgoricu. Sreću se Joksa i Giška. Da, i Giška, i on je rekao Joksa da neće, da ništa nije pričao za njega, i to je pričao tamo, rekao sam da je stvarno ga je poštovao, žao, bio sam prisutan i moji prijatelji, koji nisu, neću da pomenem, jer zbog njih, i rekao je da ništa nije pričao i Giška mu je rekao, kaže, bilo tako ili ne, ali ja nisam prevalio ovoliki put džabe. Kaže, sad ćemo lepo, kaže, jedna viteška borba, pa kom opaci, kom obojci. A posle, okej. I tako su se tukli. Meč je bio stvarno, kako da kažem, to je za antologiju stvarno. Znači, takvi ljudi, jedan i drugi su izuzetni ljudi, mnogo hrabri ljudi, ali normalno Giška je iznad svih. Znači, sa njim ne može niko da se meri. A je se pričalo da je Joksa favorit, pošto je krupniji i to? Pa da vam kažem nešto, to su neki mislili, ali znali su oni ko je Giška.
zato što ja znam, ja sam bio operisan i primao sam lekove za psihijatriju 2 godine, nisam znao uopšte da ih pijem i kad sam krenuo, kad sam ih odbacio, odmah sam ih odbacio i krenem da šetam kod mene gore na Dedinje i 500 metara i hoću da padem u nesvest, to mi je, izbacio sam lekove. Kao da padam u provaliju, ne mogu, gušim se i stanem onako uz drvo, bulim glavom i kažem, ko su ti preci, koje prezime nosiš, ko ti je komandant, govno smrdljivo bre, umri bre, umri. Sam sebi govoriš. Da, govorim, umri bre, umri. I svi znaju kako sam se vratio, posle 3 mjeseca sam bio kao zver. Odem kod ovoga Čitakovića na trening, zima, januar. A i ti si trenirao kod... Pa kako ne. Kod profesora. Ali da vam kažem nešto, ja sam održao jedini Čitakoviću govor na sahrani i to je moje stvarno iskreno osjećanje i mišljenje. Ja sam operisao tumor, rak, i to je bio 5. oktobar. Taj dan sam izašao, bio sam na demonstracijama i uveo sam onog dečka, fudbalera, koji je bio kod Vanje Bulića, mislim se prezivao Lukić iz Vojvodine, napala ga je jedna bolest i on je bio kod svih svetskih lekara na svetu i niko nije mogao da mu utvrdi pravu dijagnozu. I otišao je kod Medenice, onog našeg čunja što su ga tamo hapsili u Ženevi, i on mu je našao dijagnozu od pretrenjanosti organizma, je dobio tu bolest. I svaki dan mora da prima lek koji košta 10 maraka. I on je bio na ulazu, nisu htjeli da ga puste. A Vakirević, moj prijatelj, i Goran i Denić, Dragan Denić, on je onaj svjetski šampion u kickboksu, jedan divan čovjek, i jedan i drugi su moji drugovi, oni su čuvali Đinđića. I ja sam taj dan izašao iz bolnice i krećem kući i vidim neka frka, autobus je ono, a žena došla po mene. A ja još imam zavoje i vezane sve ovdje oko struka i ja krenem na demonstracije. I moja žena, najbolja na svetu, verujte mi, znači to što je ona preživjela nije niko, razumeš? I stavljalo, ja njih pljujem i decu, ali nema ih bolje. I ona uzme, ja kažem, ja se spremio, idem na demonstracije, i ona uzme nož, onaj veliki, ogromni, ovako nesvetski, i stavi ovde i kaže, ako odeš, kad se vratiš, nemaš ni mene ni decu. I ja normalno opustim je, vratim se u krevet, malo kao ležim, pa odem u WC, pa se vratim, pošto povraćam i tako dalje. Onda odem posle par puta kad sam je opustio, siđem dole kod komšije, obučem se kod komšije i odem na demonstracije. Tako da sam, dali su mi tamo bili onaj, show smo napravili, more svima, dali su mi onaj, od policije su uzeli one zaštitne prsluke i tako dalje. I ja sam sreo baš njega i on je teo da uđe u skupštinu, nisu teo da ga pustuju, nisu mi teo da uđem i najđe Denić i Vakirević i oni ga uvedu, tog Lukića, to može onda da potvrdi. I ja mu kažem, jesi bio kod Džajića, kaže, nikomu nije pomogao, kaže, ni Mihajlović, ni njegovi drugovi, toliko miliona para imaju, niko im ni mu banke dao, to lično on kaže, to mi on rekao tada. I ja mu kažem, jesi bio kod Džaje, kaže, nisi. Ja mu kažem, znaš šta, pošto sam bio jako Džaje mnogo puta, a čiji je njega dobro zna, možda on meni ne zna, ali me zna. I kažem, kad budeš krenuo kod Džaje, zove mene, ići ćemo zajedno. Znači, ako će kod ti pomoći, to će Džajić. Gledaoci će mi zameriti, nisi mi završio. Kako je završen, da li je nerešeno, jer je neko pobedio Giška Joksa, Potorica? Koliko ja znam, mogu oni da pričaju šta hoće. Ali pričati je Đorđe. Da, znači, tukli su se i to je stvarno bila tuča. Ja mislim da je normalno da je Giška bio, znači kad bi bodovale sudije, mislim da bi Giška pobedio, ali Joksa je rekao, ne mogu više, i Giška mu je rekao, ne kaže se to tako. I Joksa je rekao, jači si i bolji si i... Završena priča. Kako je Giška poginuo? Pa da vam kažem što, ja nisam bio, ja sam baš razgovarao zakon, pošto ja nisam bio pored njega. Evo juče čitam neki onaj tamo, kao da ga je on spasio, da je ušao tamo u neku, pošto je Zdravko bio tamo na 5 metara od njega, i pitao sam Zdravko, šta se desilo, baš juče sam zvao, pošto neki na televiziji je bio da je on bio tu pored njega, da je ovo, mislim ne znao Čubrio, i Zdravko mi kaže, pošto je bio na 5 metara od njega, da to ništa nije tačno, razumeš. Znači, mnogi ljudi koji su njegovi, koji ga možda poznaju površno, vidim mnogo puta sa prijateljima, kad tako nešto gledamo, oni su s Giškom ovakvi, onakvi, onakvi, a videli ga 3 puta u životu, razumeš? Mada. Mada mi je rekao Giška mnogo puta, ne znam da sam to pričao, kako sam išao do Knez Mihajlom. Da? I išao sam po njega i bio moj brat sa mnom. I parkiramo auto kod prolaza kod bioskopa Beograd. Pređemo tamo do Moskve, idemo na Kalemegdan, treba se nađe on sa nekim njegovim prijateljima. Ne znam da su došli. Mi smo putovali 5 sati.
5 sati smo putovali Knez Mihajlom. Nema s kim se nije poljubio. Čučne, žena. I ja sad kad sam video, jer ja sam takav čovjek, znači kad mi se sviđaš, ja ti kažem u lice, sviđaš mi se, kad mi se ne sviđaš, ne sviđaš mi se, tačka. Nisam takav kao političar i tako. I ja kad sam video se ljubi sa tim jednim jajarom, najobičnijom pandurskom, ono cinkaroškom, i ja mu kažem, brate, molim te, nemoj više da me zoveš, da idem s tobom kad se ljubiš s takvim ljudima. Znači, kad nisi s takvim, ja ću da idem s tobom. I on mi je ovako rekao, kaže, brate, pa ti misliš da sam ja lud, da sam budala? Pa ne mogu da živim u staklenoj tegli, ljudi su oko mene, oni se druže sa mnom iz straha. Tim rečima mi je rekao. Da. Da li je Giško volao kocku? Ja, koliko ja znam, a bi bio sam s njim, ja ga nisam nikad video da je, i mislim da nije ni pušio, ni drogirao se, kockao se, ne znam da se kockao, možda se, ja ne znam. Znači, koliko ja znam, ne. Znači, koliko ja znam, ne. A osim toga, kažem ti, i za devojke, mi smo odveli jednu devojku u Italiju, pošto je on preko dana bio tamo profesor, radio je, evo to piše u tu pismu, radio je u tom nekom rehabilitacionom centru za eks-narkomane i bio je profesor. I preko dana... Bio je profesor fizičkog, da, je tako? Da, njima je, da. Ali da vam kažem nešto, bez obzira na to fizičko, on je bio veliki čovjek, psiholog, psihijatar. On je bio, on je sve bio, verujte mi. I on je radio sa njima, čak imam tamo i tamo neko jezero, slike, nisam ponao, sa stene kako skače lastu. I mi smo mu odveli jednu devojku da bude sa njim. I rekli smo mu da li hoćeš da ideš, da budeš sa Giškom, da vodiš ljubav s njim i tako dalje. Mnogo lepa, zgodna devojka. I ja kod jednog dečka neću sad da je opiram. I ona je pristala normalno, da hoće da bude sa njim. I mi smo otišli i kad smo krenuli za Beograd, ja ga pitam, kažem, dobro, bate, kažem, jesi se opustio, je li bilo lepo i tako dalje. I on mi kaže, zagrli me nakon, znaš kako on to imao neviđen nežan poljubac, zagrli me i kaže, brate, nisam je ni pipno. Ja poludo. Pa kažem, čovječe, pa zašto, šta je bilo, ili nije tela, ili nešto. Ja kažem, ja bi posle jedan dan, dva zatvora, bre, pocepao bi, znaš kako. A on kaže, ne, kaže, pa neću da ona misli da sam ja siledžija. Pazite, kaže, neću da misli ona da sam ja siledžija. Znači, bio je veoma, znači, jak u mozgu, u glavi, znači, ja mu se divim, razumijem, znači, ja ga mnogo poštujem, uvažavam, i rekao mi je taj stari naš prijatelj, kome sam ja rekao da bi za njega sve uradio, kaže, da, Risto, da, kaže, verujem ti, zato što je znao da osvaja ljude. A ima i jedna priča kad je povratio novac koji je na kocki izgubio Branislav Matić Beli. U stvari, provalio je prevaru. Da, ne. Da, ne. On se kocko, Beli se kocko tamo preko puta u restoranu Zvezda. To je bio onaj restoran, gde je sad samo posluga. I to je bilo onako, mislim, proleće, leto, i oni su ga... Čekaj, to je Zvezda ova... Da, Crvena Zvezda. A, kod stadiona je bio. Kod stadiona Zvezda je bio i restoran Zvezda. Bio je restoran Zvezda ispod istočne. Da, istočne severne tribine onda. Tako je. Gde sad tu ima samo posluga. I sad se on tu kocko sa nekim zemuncima i oni su ga uradili normalno, znači ono, na foru. I on ode kod Giške i mislim da to je bilo proleće leto i Giška onako u papučama, šorcu i ništa, ode tamo i kaže im lepo, kaže, znaš šta, kaže, ja odobravam to, on sam sam kocku i tako dalje, ali pošto to nije bila fair i sportska igra, nego ste ga uradili, znači znate i sami, znači ja bih vas zamolio da mu lepo to vratite, te pare, i da bude okej. I ništa, oni bez reči su vratili pare i to je tako prošlo. Da. Brinu, prema što krenemo na... Da zaokružavamo priču, Brano Mićunović. Njegov odnos sa Giškom i kako ti doživljaš Brano Mićunović? Pa da vam kažem nešto. Znači, on je imao mnogo, pod znacima navoda, prijatelja, i kako mi je rekao, ne može živjeti u staklenoj tegli, oni se družili s njim iz straha. Ali, neke ljude za koje znam da ih je mnogo poštovao, onda ja bih ih verovatno poštovao i bez toga što mi je on rekao, ali to je neki dodatni još motiv da ja te ljude mnogo više poštujem. Znači, Branu Mićunovića mnogo poštujem i uvažavam. Znači, on možda mene ne, nema veze, ali ja, ko poštuje mene, poštujem i njega, naravno. Ali ja sam mu rekao, ja sam moćni, jači od njega u svim sferama života Brana Mićunovića, to sam mu i napisao. Znači, ali ja ga stvarno izuzetno poštujem i volim, i evo,
zvao Brana, sad kad bi me zvao da dođem da mu pomognem u bilo čemu, za njegovu porodicu, za njegovog sina, ja bi otišao. I kad su ih bili uhapsili, cela Crna Gora i svi su na fejsu počeli da ga optužuju, treba da ga ubiješ, treba ovo ono, zašto? Pa ti njega ne poznaješ. Brana Mićinović je mnogo dobar čovjek i svima pomaže i ljudi ne znaju to. A oni to slušaju od drugih ljudi, nikad se s njim nisu sreli u životu. I oni ga sada pljuju, pljuju mu celu porodicu. Čekaj, Brano Mićinović ima svoga sina, ima svoju ćerku, ima svoga oca, ima svoje prijatelje, ima svoje kumove, ima svoje komšije koji ga mnogo poštuju i uvažavaju i mnogo drugih ljudi u Crnoj Gori ga poštuju i uvažavaju. I sada ti dođeš i njemu sada sudiš, ja bi mu bacio bombu, ja bi i tako dalje. Brana Mićinović je jedan izuzetno častan čovjek. I jedan je čovjek me zamolio da odem u Crnu Goru, da ga ne spominjem, jedan, mogu kažem, možda i moćan čovjek u Crnoj Gori, dugovao je pare. Na prevoru je dugovao pare jednom mom prijatelju ovdje u Beogradu. Ja sam krenuo sa ekipom da mi to rešimo, zato što ja stvarno mrzim prevare. Ali, kad smo otišli, on mi se pozvao na Brana Mićinovića. Ja sam otišao kod Brana Mićinovića i ja mu kažem, brate, on se poziva na tebe i tako dalje. I ništa, on je rekao, Riki, nema problema. On je zvao ove, on je sve proverio. Znači, šta je, kako i te fore. I to je za sekundu rešeno, razumeš? Znači, za sekundu. A kad sam odveo moje ćerke da ih upoznam sa Branom Mićinovićem, bili smo tamo, normalno, da idem u hotel, neću, zato što tu su moja familija u budvi, braća, i lepše mi da spavam kod braće sa Snajkom, sa decom, da šetam, nego da budem u hotelu. To mene ne privlači uopšte. I on je rekao mojim ćerkama, dao im je telefon, kaže, sve što vam treba, nema problema. Moja ćerka koja živi na Malti je ga pitala za neke malo dodatne usluge i on mi je rekao da ja s tim nemam veze, ali ću da ti proverim, Ana, za par dana imat će sve informacije. Znači, Brana Mićinović, ne zato što je možda teo da pomogao mojim čerkama i što ga poznajem, ali stvarno i dalje nikom se ne uloči u dupe zato što nije to hrišćanski, kao što je rekao Giška, i to on zna. I ja njega mnogo poštujem, uvažavam, da me pozove u bilo koja doba i dana Brana Mićinović, ja bi odmah otišao, razumiješ, verujte mi. Humanitarni fond Đorđe Božović Giška. Da, njegov fond je otvoren odmah posle njegove pogibije i mi smo mnogo toga donirali. Njegov fond je mnogo donirao, tako da imamo mnogo lekara sa kliničkog centra gdje su dali kolica invalidska, davali su lekove, zavoje, znači hranu za borce. Znači, mnogo toga smo donirali. Čak smo donirali i išli smo u Zvečansku ulicu kod tog direktora što je sada i ja sa mojim ćerkama odneli smo tamo nešto što, neke stvari što smo imali, što smo mogli da doniramo, ali on je davao na razne strane, ne samo na jednu. I dogovorili smo se sa tim direktorom da ga zovem telefonom, da moje ćerke Ana i Tamara, da ih uzmemo na autobus i ja i Čupa, moj profi kamp Čip i Čupa, pošto je on držao i diskoteke i restorane, mi ćemo tu decu da izvedemo na šetnje oko Ade, da malo s njima boksujemo, da se šalimo, da trčimo, da ih vodimo u restoran, da im moje čerke naprave taj kolaž tih pesama ljubavnih i tih skečeva i tako dalje. One to odlično znaju da rade. I on je rekao, nema problema, kaže, samo kad ja pozovem, to će sve biti u redu. Milion puta sam ga zvao. Nijedan put se nije udostojio da mi se javi. A ja da sam direktor takve neke ustanove i da me neko pozove, ja bih vas u dupe ljubio da to uradite, verujte mi. Pogotovo kad je humanitarna stvar. A sada, kada Mitrović, znači vlasnik televizije Pink, kada on daje neke donatore i tako dalje, to zbruji cijela država, razumiješ. A kako je došlo do para? Znači, lično na televiziji ja gledao. Znači, to možda provjerite. Šta je rekla Mira Marković? Nisam mogla da popijem jutarnu kafu od Mitrovića i Karića. I onda, kad oni daju, znači, kad oni daju, to je u redu. A moram i ovo da kažem, 1991. 1992. godine, deca su umirali u Tiršovi. Nisu umirali lekova. Fond Giškin, to može sve da se proveri. Mnogo velika vrednost, neke injekcije i lekovi koji su mnogo skupi, znači mi smo to mogli da uzmemo mnogo veliki novac za to, ali mi smo to dali u Tršovu zbog profesora Janka Miličevića, čuveni, najbolji lekar na čovjek na svetu. Tad je bio direktor klinike Šćepanović i mi smo odneli, ja i moj drug Tmule,
Tmušić, odneli smo te lekove i sve smo dali u Tršu. I normalno, nama nema potrebe uopšte da pričamo o tome, ali tako, dobrotvori se i ne doju, jer u Americi, ja sam mislio da su Amerikanci loši, međutim su mi rekli, ja sam bio oženjen s Amerikankom, raveo sam se i ona mi je rekla da su Amerikanci mnogo, mnogo dobri dobrotvori. I oni daju mnogo velike para i novac, ali anonimno. Tako da sam ja promenio mišljenje Amerikancima. Tako da sam, kaže, mnogo dobrih ljudi ima koji daju mnogo toga u dobrotvorne svrhe da se ne zna. Znači, onda je dobrotvor, on to ne bi trebao da radi. I kada on daje i kada oni daju, onda to bruji cijela nacija. A kad mi dajemo, mi ne možemo da damo. Znači, nama ne daju da imam bokserski meč. Ne mogu. Evo, neka ova država sada, ja i moj drug Čupa, imamo profi kamp čip, imamo veoma velike rezultate. Znači, velike rezultate. I u našem kampu samo mogu da treniraju dobri i časni ljudi. Neće niko da nam pomogne, ali niko neće da nam pomogne da održimo meč, da ti ljudi i te devojke koje treniraju kod nas, kao Sara Marjanović koja je najbolja u Evropi i tako dalje, Johnny Stefanović, svi su bili kod njega, kod nas, znači oni su postigli to zahvaljujući Čupi, našem klubu. Neće niko da nam pomogne da održimo neki profesionalni meč i to ne ide nama u džep, mi nemamo nikakvu zaradu, imamo samo gubitak. Znači, niko, ni država neće da stane iza nas. Znači, ako glasam za Vučića, daće mi sve. Pa evo, Vučiću, ja te prozivam sada, razumeš. Znači, glasao sam za tebe zbog moje sestre Stanke, Anke, koje te obožavaju. Znači, zbog moga prijatelja Šačirovića, Puzovića, Durunge, Labudovića i javno sam pokazao to na snimku da sam glasao za njega. Pa evo, sada prozivam, eto, predsjedniče Vučiću, eto, omogućite profi kampu čip, da imamo neke mečeve i neke donatore i ne ide nama, nemamo nikakvu zaradu, samo eto da, kako da kažem, reklamiramo kakve ljudi treba da budu. Znači, a boks je najbolji sport, verujte mi, najhumaniji na svetu. Zašto si se odlučio za put na Ostrog i kakav je to put? Manastir Ostrog, da, sad je bila svetinja. Bila je promocija knjige Sedam šampiona naših boksera koji su osvojili srebro na svjetskom prvenstvu 78. godine. I to se taj skup je bio u Leskovcu i ja sam pozvan na taj skup i ovom prilikom zahvaljujem svim tim mojim bokserima i Neši Vukoviću na pozivu i čast mi zadovoljstvo. Ja bih peške otišao tamo da prisustvujem tome. To je meni velika čast i mogu da kažem i obaveza. I video sam tamo na ulazu kako se svi hvale da su nešto donirali, da su negde putovali, išli na Ostrog neki momci iz Novog Sada, a ja znam obično da su bokseri, verujte mi, bokseri su najbolji ljudi, ali verujte mi. I eto, valjda je tako Bog teo, ja sam zahvalio velikom čoveku Ratku Draškoviću, koji je dao bubreg, i rekao sam ja da on stoji pored mene i da me drži za ruku, ja bih dao dva bubrega, razumeš? Koliko su to veliki ljudi. Eto, tako mi je nešto došlo i rekao sam za dva meseca, to će biti i brže, za dva meseca spreman sam da trčim od Beograda do Ostroga. Znači, a moja misija nije samo doniranje novca. Moja misija je i pomirenje među ljudima. Među svim ljudima, građanima Srbije, među muslimanima, Hrvatima, Crnogorcima, Srbima. Znači, da to bude neka misija, da se volimo, da se poštujemo, jer lepo kažu, svaki je rođen da pojedno umre. Čast i bruka žive do vijeka. I život je trenutak. I sada, znači ja krećem, sav novac, bit će knjiga donirana, sav novac koji bude prikupljen tada, a verovatno će biti, verujem da će biti prisutan direktor Tiršove klinike, moj brat Mrdak Milan, koji je sada, kad je bio masakr u ovoj školi, 4 dana nije izašao iz operacione sale. On non stop operiše, po 20 sati Mrdak Milan operiše deci glavu i spasava živote. Znači, sav prihod treba da ide u Tiršu na odelenje neurohirurgije, a oni će najbolje znati kako će to da raspodele. Tako da verujem da će ovom prilikom želim da pozdravim i da pozovem sve navijače u Srbiji, znači Partizana, Rada, Crvene zvezde, ovog Beograda i svih drugih, jer ne mojte da nas dele. Znači, navijači su mnogo dobri ljudi. Ima onih koji su ostrašćeni i one koje vodi UDBA, razumeš, ceo život, tako da nemoj da mi gledamo na njih. Znači, dođite tada, da me ispratite, da mi date vetar u leđa, da pomognemo deci i da pomognemo svi zajedno, da se svi ujedinimo. Bio sam u džamiji pre neki dan, vodio me moj veliki
veliki prijatelj i veliki bokser Vasić, Vasić Goran, ovaj, moj kolega, njegov školski drug je ovaj, i njegov brat su u džamiji, taj veliki čin, kako se zove, ovaj, imam šta da... I on me odveo kod njega i ja sam ušao, sve sam mu lepo ispričao koja je moja misija i rekao sam da hoću da me i on isprati na taj put. Znači, kad budem trčao, pošto su me zvali neki moji prijatelji muslimani iz Novog Pazara i kaže, prođi kroz Novi Pazar, pa tamo Sjenica, Kolašin, bliže ti je. Ali nikako ne mogu da zaobiđem bilo polje, Slijepac, Most, Mojkovci, Kolašin. Tu sam ja rođen, u Mojkovcu i tako dalje. Tako da kad budem stigao ovaj, u bilo polje, otići ću u džamiju da se pomolim. Da ima Bog, Allah i tako dalje, nema veze. I moj prijatelj Fazija Šećirović je lepo rekao da ćemo da idemo zajedno u Crnu Goru, pošto je on musliman. Znači idemo u bilo polje u džamiju, a posle toga idemo na ostrog. I u čemu je problem? Znači, moja misija je ne samo ta da se koliko toliko doniraju ta sredstva za tu djecu koja su obolela od mnogo teških bolesti, a moj brat je taj koji im spasava živote, nego moja misija ima i veći značaj. A veći značaj od svega toga je da se pomire ljudi. Ja trčim, neću da nosim pare, znači nemam banke žute, idem, trčim, uđem u prodavnicu, kažem dobar dan, ja sam socijalni slučaj, ja sam skitnica, ja sam prosjak, da li hoćete da mi date plazmu i mleko da pojedem i nastavljam put za Crnu Goru, čuo sam da tamo imam neku familiju, a inače 70% Crne Gore mi je rod, da li hoćete da me nahranite, ja nemam pare, platit će vam Bog. Ako mi plate, ja ću lepo da upišem sve, ako ne plate, upisat ću njihovo ime. Idem dalje, uđem u restoran, to isto kažem i kažem, može, čorba, glavno jelo, nemam ništa, hoćete da platite, nećete, plati, ja upišem i kad završim tu moju misiju, sa Ostroga pravo idem komandantu mome da mu salutiram i da Đorđu Božoviću. Sve, idem kod moga kuma Đorđa Božovića Griške sa Ostroga pravo, da mu sve ispričam, jer on je tu među nama. I onda kad se bude vratio sa Ostroga, ako Bog da, onda ću sve to da objavim. Znači, ko je dao, kakvi su ljudi i svi oni koji nisu deli da daju da jedem, znači da kažem ljudima da im niko ne uđe u restoran i u radnju. I ja mislim da je to veoma časno i pošteno. Risto, srećno ti bilo i Kanal Fighter će pomoći koliko može i ovom najavom, a i pratit ćemo tvoj put do Ostroga. Ovo je naravno tek prva emisija, jer ti si čuvar velikih tajni u poslednjim decenijama na ovim prostorima, a i šire. Hvala ti za ovaj razgovor, ovaj razgovor ćemo nastaviti. Želimo ti sreću na ovom putu. Želim ovom prilikom da se zahvalim prvo tebi, da se zahvalim Zdravku koji me je ubedio da si ti jedan častan čovek, da nećeš ništa da sečeš, da nisi od onih podguzimih muva političara, nego da si stvarno jedan izvan čovek. I ja sam zbog toga pristao ovde da dođem i da kažem neke stvari. Neke nisam smeo da kažem i ne mogu da kažem, to se zna. Nije ni pametno. Nije, ali, nije. Ali vam se stvarno zahvaljujem. Bilo mi je mnogo lepo ovde i udobno kod vas i da vas Bog čuva i da trajete doživotno. Mnogo vam hvala. Hvala ti, Risto, još jednom. Idemo dalje, tek ćemo mi pričati. Daće Bog. Tako je. Hvala ti. Ostanite uz vaš Kanal Fighter.